Znači, pokret ide kroz izdah. I trbušno se diše. Trbušni udah sad. Izdah pokret. Tako. Vidiš, trbušni udah. Druga noga i ruka ne bi trebalo da se pomeraju, karlica stoji paralelno. Tako je, isti princip vežbe kao malo pre, samo je sad paralelno. Znači opet, druga noga se ne pomera, karlica miruje u potpunosti, trbušno disanje, udah. I sad izdah. Ajmo. Slična vežba kao paralela, samo što sada pored toga što pomera desnu ruku i desnu nogu, kada izdiše sa 30-40% pritiska loptu kolenom i rukom. I onda jako radi ta leva strana. Znači to je naprednija verzija paralele. Ajmo druga strana. Jako važno da lumbalni deo bude zalepljen za pod i da cijela kičma bude izdužena. Izdužena i opuštena, ali da radi stomak. Ok, ajmo može, ovo je naprednija verzija dijagonale. Isto, kroz izdah pritiska loptu u koleno. Znači ovo su sve izdržaje u ležećem položaju na leđima. Jako dobro pogađaju trbušni zid. Radi se između 10 i 20 ponavljanja po strani. Udah na nos, izdah na usta. I kažem obavezno trbušno disanje jer neće ostati trbušnjak. A ovo sve mogu da rade s takvom šarkaškom loptom. Udah trbušni, izdah, pritiska, loptu.